uvaženi predstavnici Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, na početku, obzirom da se ovde vodila različita rasprava o stanju u pravosuđu, želim da podržim srpsko pravosuđe, želim da podržim sudije i tužioce, obzirom na sve šta su prošli u prethodnom periodu nakon katastrofalne reforme pravosuđa. Oni koji danas podižu optužnice, sprovode istrage i sude su u jednom periodu odlukama Vlade iz 2008. do 2012. ostali na ulici, ukinuto je 150 opštinskih sudova, njihovo lično dostojanstvo je bilo ugroženo. Tim ljudima danas, posle svega šta su prošli, treba dati punu podršku. Danas se mnogo govorilo o pravosuđu, o načinu izbora sudija i jeste pitanje za sve nas, kako mi vidimo, kakav položaj pravosuđa vidimo u našem ustavnom sistemu. Svima su nam usta puna nezavisnog i samostalnog pravosuđa i ja mislim da smo od trenutka kada je formiran prvo Visoki savet pravosuđa, pa do Ustava koji je definisao formiranje Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, prešli važan korak ka uspostavljanju tog željenog cilja da dobijemo nezavisno samostalno pravosuđe. I ja verujem da će se, obzirom na iskustvo koje imaju članovi Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca i želju da se unutar struke vrši izbor, doći u situaciju da se svi nosioci pravosudnih funkcija vrše od strane struke. Naravno, tema danas jeste prvi put na funkciju sudija i zamenika tužilaca i sigurno da postoji mnogo kriterijuma koji mogu da definišu šta je uticalo da se pojedini kandidati izaberu, drugi da se ne izaberu. Ali ja hoću da znam i hoću da verujem da je ceo proces koji se odvijao u vaše dve važne institucije bio takav da se sagledali svi aspekti i čitava karijera svakog kandidata, da su dobri sudijski pomoćnici predloženi i da su oni koji su predloženi za zamenike tužilaca najbolji, sagledavajući i njihov rad u institucijama koje su dale najvišu ocenu i preporučile ih nakon iskustva od nekoliko godina u pisanju presuda, u pripremi presuda i u vođenju postupaka. Ono što želim ovom prilikom da kažem jeste šta treba očekivati i na čemu treba raditi u narednom periodu kada je u pitanju pravosuđe. Građani očekuju s pravom da kada dođu u sudove dođu po pravdu. Očekuju da kada se postupci pokrenu da budu završeni u što kraćem roku, jer i kada se pravda ostvari posle dugo vremena i kada se dobiju presude, ako protekne mnogo vremena, one ponekad izgube smisao. Zato je važno pitanje suđenja u razumnom roku i zato je važno pitanje edukacije sudija i tužilaca. Na Odboru za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu vodili smo raspravu o izveštaju o Visokom savetu sudstva i baš na ovoj temi sam se i ja zadržao, želim ponovo da je pokrenem, jer i u tom izveštaju se vidi da je velik broj presuda donetih na osnovu pokrenutih postupaka za zaštitu prava suđenja u razumnom roku i da je velik broj presuda donetih da se mora platiti naknada pojedinim građanima. Mislim da je važno da se u narednom periodu posebno obrati pažnja na edukaciju sudija i tužilaca i u tom smislu moje pitanje ide o ulozi Pravosudne akademije, obzirom na kada se pogleda struktura izabranih sudija, pogotovo izabranih sudija, samo jedan kandidat se vodi kao neko ko je polaznik Pravosudne akademije i na taj način se bira, kod zamenika tužilaca su to 4. Znači, nizak stepen je onih koji su po tom osnovu birani. Hoću da pitam koliko je bilo ukupno polaznika početne obuke i kakvi su stvarni efekti početne obuke u Pravosudnoj akademiji. Takođe, obzirom
na izbore na više sudske instance, gde se od strane Pravosudne akademije, a na osnovu i inicijative Visokog saveta sudstva, obavlja stalna obuka, koliko je bilo polaznika stalne obuke i na osnovu toga koliko je bilo izabrano sudija u više sudske instance. Ovo je važno pitanje jer se otvorila tema ovde Pravosudne akademije i naravno i građani žele da znaju kakvi su njeni efekti, obzirom da ste vi sami rekli da je potpuno opredeljenje Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca da se da prioritet kandidatima koji su prošli bilo u sudovima, bilo u tužilaštvima, pomoćničke ili neke druge položaje. Znači, to su važna pitanja i mislim da bez ozbiljne obuke, bez ozbiljne edukacije nećemo prevazići ovaj problem, a to je velik broj nerešenih predmeta na koje građani s pravom reaguju. Naravno, mnogi su uzroci, jedna od njih, zašto ti predmeti pojavljuju, jedna od njih je i neuspela reforma pravosuđa, ali moramo jednostavno razumeti šta su potrebe građana i kako građani vide kako treba da izgleda pravosuđe Srbije. Želim da dam, naravno, podršku vašim odlukama o predloženim kandidatima. Želim da verujem da su oni rezultat kvalitetne analize svih aspekata koji utiču na ovakav izbor i u narednom periodu, obzirom da ste sada dobili značajne nadležnosti kada je u pitanju pravosudna uprava i budžetiranje u pravosuđu, da se ukupno stanje u pravosuđu popravi. Na vama je sada velika odgovornost i verujemo da će preuzimanjem te odgovornosti stanje biti dobro. Samo takav način, jačanjem položaja Visokog saveta sudstva i Državnog veća tužilaca, mi možemo u narednom periodu i podrškom koju budete dobijali, mi možemo u narednom periodu očekivati veći iskorak u pravcu jačanja nezavisnosti sudija i tužilaca. I naravno da nam se nikada više ne desi ona katastrofa koju je pravosuđe doživelo neuspešnom, amaterskom i lošom reformom pravosuđa. Hvala.